Povodom otvaranja nove fabrike Cuntobel Niš su posetili ministar Austrije za Evropsku uniju, kulturu i medije Gernot Blumel i ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Tom prilikom ministar Blumel istakao je koliko su važni bilateralni odnosi. Srbija je jedan od glavnih partnera Austrije, tako da je za nas veoma važno da bude integrisan u evropsku zajednicu, dodao je Blumel. Tu smo izabrali tri glavna pitanja, to je da je borba protiv ilegalne imigracije najbitnije, dugoročno stabilizacija u Evropskoj uniji pridruživanja i naravno pridruživanje i podrška članici koja je nama jedan jako bitan partner. Jasan signal postavlja ovde Cuntobel otvaranjem svog postrojenja, gde jednostavno se pokazuje da je Srbija jedan od glavnih naših partnera za saradnju i dugoročne staze. Najveći investitor u Srbiji i Austriji, analize pokazuju da će tako i ostati, rekla je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Austrija je zemlja koja je jedan od prioriteta svog predsedavanja Evropskom unijom uvrstila, pored drugih stvari, i temu proširenja i Zapadni Balkan, a u tom smislu posebno apostrofirala i Srbiju kao jednu od predvodnica procesa pridruživanja Evropskoj uniji. Cilj je da se što više pripremljenih pregovaračkih poglavlja podrži, a do kraja godine očekuje se otvaranje još tri nova poglavlja.